I posljednji pokazatelji statistike govore da je trgovište za januar mesec imalo platu najveću prosječnu zaradu u Pčinjskom okrugu, što hoću da kažem da trgovište više nije u red opština gde se samo govorilo o crno i o nekoj rupi gde jednostavno nije bilo obezbeđeno adekvatnih uslova za život. Mislim da se to menja. Iskreno se nadam da ćemo uspeti da pobedimo i statistiku i taj negativan trend. Mislim da ide polako pozitivan trend ka trgovištu, jer pored tih brojki verovatno je proveden puno rada i truda. Mi za te brojke nismo sami zaslužni. Tu je velika podrška takođe predsednika Republike, ondašnjeg premijera, gospodina Sandra Vučića, koji je u više navrata pomagao opštini kroz različite projekte, kroz uvek kad smo se obraćali za pomoć i da li bila u pitanju projektna dokumentacija, da li bilo u pitanju finansiranja, tako da mi smo nailazili na široku podršku. Eto, jedno po jedno izdešavale su se, da kažem, te pozitivne stvari.